Каже, не мог гуцлі вбиється їм. Сьогодні палила лише дискат. У морі все. Доброе утро. Evo, 9.9. je. Ovo je odvratan kišan dan i sve ove kišne dane koje zovu u prognozi u narednim danima, mislim da može spasiti samo jedna stvar, a to je... IKEA! Ljudi, danas je došao napokon taj dan da idemo u IKEA-u. Doslovno Ema i Janko će me sad skupit za 20 minuta i krećemo u fucking IKEA-u. Ne mogu vam opisati koliko sam uzbuđen i koliko jedva čekam priuredit malo ovaj stan. Neki dan sam također započeo ovaj vlog i neki dan smo također trebali ići u IKEA, no međutim Emu je nešto bilo uvatilo da je boli, da je bolesno, tako da nažalost nismo mogli ići. Ovo tu je hrpetina sve robe koja se treba oprati. Znači doslovno u drugom smislu riječi nemam što obući trenutno. By the way, sinoć smo se vratili iz Dubrovnika. Tako da sam sinoć pospremao cijeli stan jer je bio malo u neredu, raspremao sam kufer i ovu robu sam odvajao tu za prat, tako da sad je sve čisto i spremno da dođe novi namještaj. Možda tu. Možda ovu. Danas kad si kupim ogledalo, jedino ogledalo u stanu koje ima je u WC-u koje je stvarno malo. Dobro jutro. Dobar dan. Jel može ledena kava skupa sa kroasanom mlječna? Hvala vam. Hvala. Moga mu McDonald's. Kiša pada, trava raste gore. Dobro. Wow, nema masku. Jebem li ti. Znači koju uzao dvije? Dvije friške. Da pave. Može imat. Hvala. Evo ga, eto ti šlapek. Ja sam stvarno sad sebi u ovom... Ja ti mokro sve sad. Vodite me kroz IKEA. Rijetko sam mrzim, ali kišu ne mogu smisliti. Ja isto mrzim kišu. Kad pokisnem. Kad krene snijeg, pa ona bljuzga, pa kad moraš gockat. Ne želim. Božić. Isuse mrk. I sad to tu tako stavlja. Show. Kako lip kauč ovi. Predivno. Za drifta. Obok. Vozila se u Porsche, umislila se. Ljudi, daj mi da nešto kažem. Uglavnom, Pave sad u kojem stanu mu ne dozvoljavaju da ima kućne ljubimce. Ja ga pitam, hoće si kupiti ribicu. I onda kaže, ne mogu kućne ljubimce imati u stanu. Zato što Ema želi da ja kupim ribicu, da preuzmem odgovornost za ribicu, samo da bi ona sliku jednu slikala s njom. Ne, to ti sad da se naučiš da moraš paziti na nekog kad već na sebe ne pazi. Ne, ja mislim da bi ti ribicu stvarno trebala. Da, hoće li me utješiti, da pričam s njom kad sam tužan. Ne, nego samo da imaš obaveza nekog nahraniti osim sebe i tak dalje. Pa sebe ne znam nekad nahraniti. Zato ti kažem, ako ćeš imat nju, onda ćeš i sebe. Biramo ploču za moj radni stol. Tako kažeš, Janko. Pa onda bit će pol, zašto ne? Koja ploča možeš ove nobiti? Lonci, lonci i poklopci. E, da, ona klasa. Savršan za skuhat jesteninu, možeš bilo šta u ovom kuhat. Pa ću ovu, da ga ostavim. Ajde, ubaci to. I jednu ovakvu, ovu malo već. Ovo dolje. Dolje, tu. Treba mi teče jednu. Se može pa nema više distat. Umorit se. Kako ti se čini do sad, Pamen? Očekio sam da će biti puno, ali će biti ovoliko, a još nismo sve uzeli, ne znam. Obzirom da su Ema i Pave sporije svak, ja odo kupit, pokupit Pavi stvari. S malo požurimo. 13.1. 13.1, evo stigli smo na prvi dio koji bi trebali skupit i evo vidim super stvar. A to je ta da nam nema toga što želimo, tako da sad smo malo fucked up, ali nema veze. Ne znam sad samo kak ću dvoje kolica gurat, ali probat ćemo nekak. 31.30, red 30, da vidimo. 30.32, da vidimo sad i nam je. 30, jel ima, da vidimo, ogledalo ima. Okej, ogledalo je tu, ajmo, jebem ti, pašće mi sve. Sad ću razbiti ogledalo, imat ću nesreća, koliko ono, 7 godina nesreće. 40, redi sljedeći.
Ok, tu smo, 44, to nam je ploča od stola i to plava. Tako da, eto, ja se nadam da on se odlučio za plavo, a ne za sivu. Koliko sam skužio, uzimao je onaj tepih plavi i sve, tako da mislim da je to to. By the way, svi smo bolesni, doslovno, prehlada nas ubija. Stolica bijela, ajmo nju uzeti. Dođite do blagajne, uzmite samo ova, ja sam kameru uzeo. Usrali se da nisam kameru uzeo, mi je nestala iz kolica drugih. Ajmo na blagajnu, mislim da je to to. Ovo je najbolji dio IKEA kad se možeš voziti gore na ovom, znači nema boljeg, doslovno. A, vidi čuda, oni se fotkaju. Vidi je jako. Ocean boy, ocean boy. Da, pa predobra je. Jel to palma? Da, palma. Ali će skužit najbolju stvar, gledaj. Vidi je mala palma i velika palma. Ovo je mala. Samo gledaj koliko ljudi je ovo bolest. Ali ćemo čekat tamo iza. Jedva sam ovo donijela sad. Jedna palma. Ne mogu se sakriti, Janko, ako bude policija, nema nikakve šanse, nemam se di spustiti. Okej, onda ću ja samo prijuriti, pored njih neću ni spustiti. Super. Daj, šverc, ko u zatvoru. Samo nek se rad pokupi, onda mene i ostane. Je, koje ću selfie ovdje raditi. Samo bacim na posao. Da, ja bih. Ja ne mogu dočekat, ja sam sad. Znači, to nije ni moj stan. Me nema tako seli. Ja, pozdravim. Evo, i ovdje su samo stavljali stvari. Ne znam gdje, ja ne znam šta su. Znam ja šta tebi treba. E, pa da. Ema je dok sam ja montirao u stolicu 3 dana, ovi namistila sobu, sad idem vidi sobu. Čekaj, nema još, čekaj. Prvo ću vam ja pokazat. Tadam! Ajde! Ide, ajme, ja sam dobro da smo mi uzeli ovu, a ne plavu posljednji. Mam je znači 6 puta bolje nego onako. Ja sam vam ostavila da je u skladu s ovim, baš mi paše. Što, jesam stavila i ovi... Da, neće ti se izvlačit, onda s gumicama je. Aj, ovo smo kupili. Da. Jebote, ja zaboravim što smo sve kupili. Samo malo zgužano, ali... Ma ne, skroz je dobro. Pa, me sad imaš pravu sobu. Pravo posteljino, još ovdje neke slike da primjeri to bi... Da, neke postere možemo isprintat. Da. Ne, ajde tapet, ajde. Što god se mene pita da sam sve ovako išla kidat. Nešto da bi rasparao i to što je mi... Tipa mami zavijes, jel nešto tako? Isuse. Sam moraš čekat par dana da ti si izravna, ali... Ej! Evo, tadaaam, vidi! Pave, sad ćeš biti produktivan. Dobro, znači meni je ovo ljepše nego moj stan dom. To je to kobno ogledalo, a? Čekamo suši. I onda nakon
tog nisam išao. Ja nam se prpamo 200. Jel to sirova piletina? Pa meni se nekako izgleda, ljudi, naručili smo jedan s tunom i jedan sa piletinom. Mame, ne može se piletina, je sirova. Pa zna, no, dobit ćeš bolest, odmah. Aj. Piletina je sirova. I? Čekaj da zagravim rižu. Odlično je. Kako je lipo začinjeno. Ja ne znam jest. Ja ne znam ovo. Kako da zagravim rižu i ovo? Ovo je odlično. Imaš riže na mobitelu. Ma. Prženi luk. I glas. Ovo je savršeno, da probam ovo. Ljudi, ovo je nešto najbolje što sam nikad probao. U zadnjih ne znam koliko, znači daleko nešto najljepše na svijetu. Htjela sam reći da mi je ovo novo najdraže jelo i da ću ga ja onda vam probat naprećom doma napraviti. Sam trebam skužiti neki dobar recept. I umake ove dobre kubike. Dobar dan, ljudi! Sljedeći dan je... Samo da kažem da sam nenormalno i neopisivo zahvalan. Ne mogu uopće pojmiti da mi se ovo sve dešava trenutno u životu. Nekako mi je to jako sve brzo došlo i nekako samo se desilo i samo se dešava. Što sam ja ti ja isto tako reći je jedno ogromno, ogromno veliko hvala vama. Jer da nema vas i da nema vas koji me pratite, ja vjerovatno ne bi bio tek tako u mogućnosti ni doći živjeti u Zagreb, ni sebi omogućiti sve ovo što si omogućujem. Ja ne mogu vam objasniti, ali ja to zaista mislim. Ja ne kažem to zato što to svi drugi govore, ja ne kažem to zato što se to tako treba reći, ili zato što je to neko pravilo, ili zato što se to tako govori, nego jednostavno zaista osjećam nenormalnu zahvalnost što me pratite, nenormalnu zahvalnost što mi se sve ovo dešava i ne mogu vam objasniti koliko mi je drago. Eto, to je jednostavno to i na neku ovu dobru notu želim i zaključiti ovaj video i završiti ga da ga puno ne duljim. Jedva čekam nastavak vlogova, jedva čekam da vam pokažem cijeli home tour kad sve bude gotovo. Ovo naravno još nije ništa gotovo. Ovo je sada ono, za prvu ruku najviše toga se desilo, ali naravno da tu treba još puno toga, tu će ići slika, tu će ići, ma neću vam ni govoriti, nego eto samo da, znate, vi ste ti koji ste mi promijenili život i vi ste ti koji mi sve omogućujete i šta drugo da vam kažem nego hvala i vidimo se u sljedećem videu.